da u indeks upišu prvu desetku, da što pre dođu do poslednjeg ispita i da pronađu posao u struci. Ovo su želje nove generacije studenata Ekonomskog fakulteta u Nišu. Uzbuđena sam, ne znam šta nas očekuje u narednom periodu, ali znam da sam upisala pravi fakultet i jedva čekam da krenem predavanje. Šta si završila? Završila sam ekonomsku školu u Vranju. A s obzirom da smo završili ekonomsku školu, to je bilo nekako očigledno, pronašli smo se u tome i došli smo da vidimo i da naučimo još više u oblasti ekonomije, kako bi dalje mogli da se razvijemo. Je li ima treme danas? Pa da, malo ima pozitivne treme, jer ipak prvi dan je opet novi početak. Osnovne akademske studije Ekonomskog fakulteta u Nišu ove godine upisalo je više od 470 studenata. Veliko je zadovoljstvo danas da pozdravimo novu generaciju studenata na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Nišu. Ovo je 64. generacija studenata, ova brojka dovoljno govori u prilog činjenici koliko je Ekonomski fakultet u Nišu respektabilna institucija. Poruka je da moraju da nose što raznovrsnije znanje kako bi mogli da donose prave odluke u pravo vreme, jer imajući u vidu sadašnjost, budućnost će biti još turbulentnija, a ovo je intelektualna elita koja će morati da kreira budućnost. Savete za brucoše imaju i starije kolege. Kako iskustvo bi imao ti da preneseš svojim kolegama? Pozitivne iskustva, sve dok učite na vreme neće biti problem. Ove godine na fakultetima Niškog univerziteta podeljena su 3222 indeksa. U toku je konkurs za upis na master studije. Prijave traju do 18. oktobra, a polaganje prijemnog će biti organizovano od 21. do 25.